nije nama ovo prvi put da se srećemo, dogovaramo i radimo. Na današnjem sastanku su bili prisutni i direktori železničkih preduzeća i prosto smo razgovarali o svemu onome što smo se dogovarali za 2018. godinu i svemu onome što ćemo raditi u 2019. godini. Pored određenih rehabilitacija i rekonstrukcija puteva koji su pre svega regionalni putevi i naravno državni putevi i na jednoj i na drugoj i trećoj opštini, pričali smo isto tako o železničkom transportu, pričali smo o putnim prelazima koje treba da obezbedimo i naravno o nekim problemima koje zajednički pokušamo da rešimo sa samom inspekcijom. Što se tiče samog Pirota, recimo da krenem odatle, rekla bih da je mnogo važno što će se već danas nastaviti razgovori u opštini Pirot sa direktorom železnice infrastrukture vezano za obezbeđenje putnih prelaza, vezano za probleme koje postoje na određenoj automatskoj rampi. Mislim da je važno da, pored, znate, kao što sam juče rekla kad smo imali sastanak sa Jablaničkim okrugom, mi radimo naravno velike infrastrukturne projekte, mi radimo autoputeve, ali nijednog trenutka ne sme da se desi da nema dovoljno ulaganja i ono što se zovu regionalni putevi i da nema te stalne veze između jedinice lokalnih samouprava, opština i države na temu infrastrukture, jer nije dovoljno da imamo samo autoput. Što se tiče Babušnice, upravo ovako kako je rekla predsednica opštine, mislim da je važno da će se raspisati već javni poziv za projektnu tehničku dokumentaciju za oba putna pravca, dakle Pirot, odnosno Babušnica, Pirot u delu koji pripada pre svega samoj Babušnici i deo koji se odnosi na Zvonačku banju. Vladi Republike Srbije banje jesu veoma važne, mi smo već pravili projekte ulaganja u infrastrukturu u svim banjama na teritoriji Srbije, pa i vezano za ovu banju i verujem da ćemo sledeće godine imati završenih tih 5 plus 5, odnosno 10 kilometara. Što se tiče Bele Palanke, tu je velika pomoć koridora i direktora koridora i izvođača koji rade na koridoru, kako aktora, tako trejsa, za koje očekujemo da izađe u susret, da sve ono što su negde pokvarili, da tako kažem, na putevima kroz Belu Palanku zaista i poprave i naravno da posebnu pažnju ćemo obratiti i na dva mosta, kako nam je i rekao sam predsednik opštine. Takođe mislim da je važno vezano za Dimitrovgrad, da, naravno, pored opet puteva o kojima smo razgovarali, povedemo račun u narednom periodu i obezbedimo da protok turista koji dolaze iz Bugarske bude mnogo brži i efikasniji. Razgovarat ćemo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, tako smo i obećali predsednik opštine, vezano za jedan manji novi granični prelaz i verujem da ćemo tu imati pozitivne informacije. Ali, znate, rezime ovakvog sastanka jeste da ono što dogovorimo na tom sastanku, na ovom sastanku sada, mi ćemo pratiti, dakle, nedeljno i mesečno kako se i realizuje do kraja, odnosno 2019. godine.